Može ljudi da se popravi i to jako lako, logičkim akcentom. Znači samo kažeš ovako, ja sam s drugom negde vino pio. Čuče, ja sam s drugom negde srećan bio. Da, ti si me čekala. Klasična pesma o nesporazumu. Tako da uvek ima nade, moramo se snaći prosto. Krenite da se malo muvate, da do kraja večeri neko bude u vezi sa nekim. Nemojte ovako da ostanemo raspareni, molim vas, znaš. Jao, nemoguće. I da vam kažem, i tako ja lutala mnogo u tim mojim ljubavnim vezama, u potrazi za tim nekim pravim. Vidim odneo vrag šalu, razumeš. I rešim jednog trenutka, ima dosta godina već, da uradim jedan ozbiljan test iz psihologije na temu kako odabrati idealnog muškarca za sebe.